Halo. Da, Tadušo, jesam ti? Ja sam. Taco. Ja sam. Da ti javim. Dobro. Nada je umrla. Šta? Da. Šta ti je? Šta se kaže? Što si takav jutro? Zašto šutiš? Ti mene više ne voliš. Rade. Šta je, dajde, znaj kada je sve. Brzo prođe vrijeme, sad evo kada raz. Rade snovu uče. Sad kažem njima kako odušli u ponedelju. Da, joj. Slušao te on. Pek, mogao bi bolje. Jel. Ovdje. Ja ću samo da bude uredno sve. Ospite. Nadica, ostavi to. Ostavi si. Aj, tuž. Ostavi, bit će se uredno. Aj, zlato. Ajdeš po jednu. A morate i to progurati. Yes. Ja kažem. Umoran si. Što nisi spavao? Igrao sam karate. Što si morao igrati karata? Šta kažeš? Pitam zašto si morao igrati karata. Igrao sam karata, niko ne kaže da sam morao igrati, igrao sam. Oni su zajedni. Hoće li na jezer? Otići. Mogu, jel? Ja, to je pa. Uvijek ima prvi put. Za sve. Jasno. Pa.
Nadit se dušo, ajde vrati ljudima to pa da idemo kući. Nema veze, nek uzme. Nek pusti. Zar su tebi karte važnije od mene? To niko nije rekao. Pa nisi ni trebao da kažem. Možda svadim, trebaju pare. Trebaju mi pare. Kako bi izlazili da ne dobijam na tim jebenim kartama? Pa ne moramo nikad izlaziti. I ne moraš uvijek biti tako prost. Uostalom, kako ja da znam da si ti stvarno išao igrati karte? Zašto je izdao Patuljka? Sine, nekada je bolje ne doći do onoga što beskrajno želiš. Desit će ti se da se razočaraš. Da se uvjeriš da ono što si dobio nije baš ono što si želio. To si svima desi. Desit će se i tebi. Kada bih ovog Patuljka dao Nadi, ona bi ga se zasitila. Nakon nekog vremena ne bi joj predstavljao višta. A ovako, dok ga želi, ona je sretna. Šta ti je to? Se sviđa. Sladak. Stvarno se sviđa. Stvarno se sviđa. Sviđa mi se. Znaš, poznala sam jednu osobu koja je bila jako stala da te uvijete. Koga? Riječ je jednoj ženi. Kako se zove? Pa nije biće. Reci mi kad nije biće. Nada.